Poštovani gledalci, danas slavimo Srpsku pravoslavnu novu godinu. Datum je 14. januar, a ekipa televizije Homolje nalazi se u naselju Vukovac. Već godinama unazad tradicionalno se obeležava ovaj dan u selu Vukovac, gde se mladi i stari meštani naselja maskiraju, prave različite maske koje su meštanima jako zanimljive, bar po priči. Ekipa televizije Homolje danas je došla da vidi i proprati, naravno i vama putem kamere prenese, atmosferu u selu Vukovac. Manifestacija se u organizaciji mesne zajednice Vukovac i lokalne samouprave organizuje već četvrti put.
koji se način ove godine održava manifestacija. Dobar vam dan, lepo raspoloženje želimo. Hvala, dobro nam došli. Želeo bih da pozdravim znači sve meštane naselja Žagubice i da ih pozovem koji nisu došli ove godine da dođu sledeće godine na ovu tradicionalnu manifestaciju Starci koja se održava povodom najsrećnijih znači pravoslavnih praznika Božića. U Vukovcu se to održava, znači drugi, treći dan na Božić i sa 14. januara kad je mali Božić i Srpska nova godina, to su najsrećniji praznici u pravoslavnom narodu i od uvek su se slavili sa željom da bude zdravlja, zato se ljudi ovi maskiraju da kroz to zlo, sad ljudi ranije su išli po kućama pa su ih nudili darove da bi sledeće godine znači bilo puno zdravlja, sreće, da rode njive, da sve bude živo i zdravo. Ovo je već tradicionalna manifestacija i nadamo se da će sledeće godine biti još bolje. Zahvalili bi se takođe lokalnoj samoupravi koja već i prošle godine i pretprošle znači aktivno učestvovala i pomogla u organizaciji ove manifestacije. Takođe bih pozdravio i sponzore Antić Veleta, Dragišu Stojanović i ostale koji su pomogli znači da se ova manifestacija održi. I u to ime pozdravio bih i sve gledalce TV Homolja, da smo živi i zdravi i da nam je sretna Srpska Nova godina. Živeli! Živim. Dobar dan, kako vam se dopadaju maske? Dobar dan, odlično. Nikad bolje nisu bile. Ja sam trebao da se pravim starac, a ja sam i ovak starac. A kako je to bilo nekada? Bilo je dobro. Bilo je dobro. Još može te tradicije se ostavljaju da ima još malo. Je bilo bolje nego sad? Ima jok. Zanimljivije? Nije imalo piće, nije imalo jelo, nije imalo ništa. Samo onako. A maske je bilo više? Bile. Kako vam se dopada? Odlično, ovo je jako lepo. I prošle godine je bilo ovo i sada stvarno lepo. Nama se sviđa. I tako, šta drugo da kažem? Jeste probali malo kuvanu rakiju, vino, meze? Rakiju ne pijem, meze jeste, dobila sam i tako. Odlično, lepo je, sve lepo. Ko je sve ovo organizovao, što mislite? Pa ja mislim da opština, ne znam. Ko je organizovao, predsjednik opštine? Ja mislim da tako. Kad, mislim, ova nova vlast došla i od prošle godine počelo to. Znači, nije bilo ranije ovo, pre nije bilo uopšte, a sad jako lepo. Sviđa nam se i tako. Kako se tebi sviđa danas, jesi prvi put? Ne, ovo mi je, ne znam, nija, jedno peti, šesti put i vrlo mi se sviđa. Maske, koje ti se najviše dopadaju? Najviše mi se svidao jedan đavo. Imao je crvenu kosu, dugačak nos, stvarno je bio smešan. A šta ti kažeš, jesi prvi put ovde? Da, prvi put. Kako ti se sviđa? Super. A kako se zoveš? Kristina. A ti? Teodora. I kako ti se danas dopada ovde? Baš je lepo. Smešne maske? Da, i zabavne. A ti kako se zoveš? Anastasija. S kim si danas došla ovde? Sa babom i dedom. I šta ti misliš o ovim maskama, ovim čikama koji su se maskirali u starce? Pa smešni su. Strašni? Da. Šta mislite o lokalnoj upravi, o ljudima koji su sve ovo organizovali, o mesnoj zajednici? Pa lepo je, super, lepo. Dobro, baš je lepo. Skupili smo se da gledamo. Da vidimo, malo tamo nema narod, nema kao slabo pri... narod ima. Nema narod. A baš je lepo. Super. I vreme lepo. I mnogo vreme lepo i sve lepo. Svake godine dolazite ili? Dolazite i vi i mi smo tu. Tu smo, da. Izađemo malo da se vidimo. Onako nema igranke, nema ništa.
samo to jedino što na novu godinu našu izađemo. Šta mislite o današnjem danu? Današnji dan, da Bog zdravlje. Najlepše zdravlje, život, ljubav, zdravlje, najlepše porodicu, decu. Želim najlepše vama, svima. I najbolje da bude u 15. 16. 14. a dalje do 20. da bude najlepše. Želim, ja sam baba, da budem para baba i najlepše bogata kako sam bila, da budem i dalje. Da mi da Bog zdravlje. Želim od vas. Najlepše. I molim Boga, se krstim da naši dan. Danas lepo vreme, lepo manifestacija. Lepo vreme, lepo sve. Vi ste lepi, naša lepa deca i sve najlepše, naša sela najbolje i najbolje da budemo. I zdravlje. Volim od Boga i od vas. Lep dan danas, dobar dan. Dobar po dan. Tradiciji se slavi, proslavlja Srpska nova godina, da, tačnije mali da. Božić. Kako vam se dopada i da li vam se ošte dopada sve ovo? Mnogo lepo kad organizujete tako lepo. Lepo je. Sretno lepo, i vama i svima. Da smo lepo živi i zdravi na mnogo godina. Vi što kažete? Lepota, sine, no da ću da živim još bar 5 godina, 100 da budu. Da ste mi živi, zdravi, mnogo je lijepo da se vidimo samo tu na, kad se ta setio da tako nama lepo skupštinu tu da. Da vidimo, da izađem iz kuće jedan, da vidimo jedan drugoga. E tako. Dobro, bari prekini. Znaš, sine, e tako. I vi da ste mi živi, zdravi, 100 godina. Eto. A ko se maskirao, šta mislite, mladi, stari? Pa ja velim sine i mladi, stari, stari i jedni i drugi. Ima i deca. A, da, pomešano. Ako, eto ko. Kako vam se dopada danas organizacija mesne zajednice, lokalne uprave? Vino odlično kuvano. Pa ja sam ovde domaćin, pa odlično. Odlično pripremili. Ja nisam znao da u Vukovcu ima ovih, kako se kažu, dede, babe, starci. Ja znam po Laznici tamo da je bilo ranije godina za Božića. I zato sam i danas došao da vidim. Odiče ovo. Ova lepa manifestacija treba da se održava. Ko hoće da održava. Pa dobro, Kumrić, i tu dođe da držiš konferenciju. Ništa kažete? Isto što i on rekao. Isto. Ja sam tu odrasla i prezadovoljna sam sve. Kako se zoveš? Emilija. A u šta si se to maskirala? U macu. Kako se zovem ta maca? Jel ima ime? Ima. Kitty, maca Kitty. Hello Kitty? Da. A ko ti je pomogao da se našminkaš? Jovanka. Ona, baš ti je lepo našminkala, baš super. Jesi se prvi put maskirala? Ili da. Si prošle godine? Prvi put sam se maskirala. A koliko imaš godina? 6. Hoćeš i sledeće godine doći? Da. Ali sa nekom drugom maskom, tako? Da. Kako se zoveš? Nastasija. A reci mi, koliko imaš godina? 6. A sa kim si danas došla ovde? Ko te doveo? Mama. E, ti se sviđaju maske? Da. A ove čike što se maskirale su strašni? Da, strašni. E, se uplošili ili ne? Ne. Kako se tebi sviđaju maske? Dobro. E, su lepe? Lepe. Koja ti se najviše sviđa? Sve su lepe na svoj način. A reci mi, su strašne maske? Ružne ili ne? Strašne jesu, ružne nisu. A jesi prvi put ovde? Ne. Svake godine dolaziš. Sa kim? Sa mamom. A koliko imaš godina? 7. Kako se zoveš? Nevena. Kako vam se sviđaju maske? Mnogo lepo, stvarno lepo. Lep doživljaj, na nas je taj dan, maskarada. Evo, sad se maskiram. Gde ste kupili masku? Kod Kineza. Jel da? Da. U šta ćete se maskirati? Ajmo da vidimo, možemo da vidimo. Može da se vidimo. Ajmo da vidimo. Sad se maskiramo u jednog lepotana. A, pa to je neki starac sa velikim nosem, jel? Tako se zove manifestacija starci. Ostavi bre, žuži. Mora da bude starac. I ja ću da stoja, evo ga. Ovaj se nije ni kvario od prošle godine. Ti se prošle godine maskirao, zašto ove nisi? Nisam. Ali si došao u svakom slučaju. Pa normalno, jesam.